Rekla da je nju Mirjana izvrijeđala i da ona ima kući djecu i da je to katastrofa, da se to ne može usporediti s onim što je Goran meni i Tini napravio. Ja mislim da to nije ni približno. Pošto ipak Mirjana je jedna balavica za nju, a Goran meni i Tini može biti otac, toliko godina ima. Tako da, mislim da je tek to neusporedivo, ono što je on nama napravio od onog što je Mirjana njoj rekla. Onda, Barbara, najprej moraš lepo sesti i ne smeš sedeti na predajniku odličnog mikrofona. Evo. Tako da, onda je pričala o našoj higijeni od svih nas iz žutog tima. O našoj higijeni. Rekla sam već jučer, Branislavu je malo prskalo ulje, mislim, nije mogao nikako drugačije peći meso. Rekla je da smo prljavi i neuredni. Mislim da je to dovoljno. Sada je zadatak završen.